Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu epizodu, ali pre nego što počne epizoda imam jedno veoma važno obaveštenje i važno pitanje da vam postavim. Primetio sam da serijal Gun, koji postavljamo nedjeljom, ima najmanje pregleda. I onda sam se zapitao da li to vi volite da gledate ili ne volite, pa da možda promenimo to. E, i pitanje je da li da nastavimo taj serijal ili da ga zaustavimo. Napravio sam anketu u deskripciji, prvi link će da bude ta anketa, vi odmah, nemojte da čekate da se završi ova epizoda, odmah idite sada i odgovorite samo na pitanje da li da zaustavimo serijal Gun. Ako bismo zaustavili, umjesto njega bi započeli Extreme i Rebo bi započeli Assassin's Creed serijal. I to je to, sad možemo da počne epizoda. Ajde, sad ćemo to da razbijemo, ovo možemo da posadimo, ima mladice koliko hoćeš, ne, što se dešava, aha, ovo je bug. Odakle to pada, samo da ja vidim, aha, s ovog ovde, tako. Dođi mi ovamo, eto, mislio sam da skočim na ono tamo drvo, pa da ga isečem, odozgo, kad već mogu. I taman da razrušim i ovo ovdje lišće, ne moram da hvatam od... jabučice, dobro je. E, super. Ako uspemo, tačnije, svi zadaci, ja sam maksimalno zadataka ispunio sada. Jedino što mogu još da je da napravim farmu kaktusa, ali ja mislim da sam ispunio sve zadatke moguće koji mogu da se ispune van one tamo pećine, četvrtaste. Svi ostali zadaci su, potrebno mi je da barem kročim u tu pećinu, da pokupim neke materijale tamo, da pokupim drugu kofu s vodom, da mogu da napravim beskonačan izvor. Kada to sakupim, to ću prvo da ciljam, čim odem u onu pećinu, da pokupim taj beskonačan izvor vode, da mogu to da napravim i onda posle toga mogu se zezati. Realno, imam šifru, mogu se zvezati. E, tako. Ajde. Ovo ostavim. Jabučice, tri jabučice. Pa mogu bi ja da se izlečim. A ne, sad ne mogu. Ja mislim da jedna jabuka je 2,5. To je 5, to je 7,5. Znači, falilo bi mi još jedna jabuka, tačno. Ali sačuvat ću jabuku, zato što imam zadatak da napravim, ja mislim, 10. Ali nisam siguran da li je 10 zlatnih jabuka. Ajde da ja uradim nešto što će da bude malo dosadno, ali šta da radim. 4 komada imam ovoga, daj mi bre ovo to. Vi ste mi rekli da preskačem ovo kopanje, ali ja neću sad puno da kopam, pa onda meni je komplikovano zbog usklađivanja vremena, ne znam koliko sam potrošio vremena na kopanje, ja merim sebi vreme da tačno bude određeno minuta za svaku epizodu, tako da ću samo da iskopam par komada još i nemoj da padaš dole, a iskopam 20 komada, e to ću brzo ću, nisto realno mislim. I i poneću, vidi, brzo, realno, i sve upada u lavu. Poneću sa sobom crafting table, da mogu da tamo na licu mesta napravim ove slebove, zato što nisam siguran kada će mi biti potrebni slebovi, a kada puni blokovi. O, iskopao sam više nego što mi je potrebno. Vidi, ovdje iza ima još taman, evo, ostavim ovo i ponesem ovo sa sobom, samo da vidim da li ima ispod blok, ima, tako da mogu to da razbijem. Samo da mi ne padne negde, e tako. I to je to, pićemo sada tamo. U stvari mogu da ponesem pijuk sa sobom ako nešto zeznem, kao što sam prošli put zeznao. Pa tamo imam 7 komada, ako 7 puta zeznem. I to je to. Ajde, sada. Idemo na dalek put, kao onom zamku. Evo, još 5000 km i na pola smo. Nisam razmišljao kada sam pravio ovo, nisam razmišljao uopšte o hrani. A mislim da je bilo drugačije, u periodu kad sam ja pravio ovo, Minecraft je imao drugačije podešavanje, sve je bilo drugačije. Ja mislim da zato, sad bih trebalo da napravim par ovih,
Pa, ono... Daj, ovako ćemo, pa ćemo napravimo još ako treba. 6, ne, 12 komada. 12 komada, da razbijem ovo. Tako, da li sam postavio baklju neko, je viš, nemam... ovdje mi treba jedna baklja, zato što ovdje će bude mrak. Ali, u svakom slučaju, ja postavljam dalje. Idem skroz do... Jao, ne, ovo je loša ideja. Ovdje se stvaraju pauci, oni će se stvore ovdje. Ajde idem ovako. Idemo ovako. Zaobići ću ja to. Tako. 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 E, sad idemo ovako. Tako, u stvari, treba mi da napravim samo još jedan ovaj red od 6, da bih mogao da uradim, ne, to sam teo da uradim, e, to. Taman mi je pomoglo što sam poneo ovaj crafting table, ne, duh, za malo. A u stvari sad mogu i ovako da idem, u stvari, ovako, e sad gdje se to nalazi, to je s one strane, vrh bloka, e, tako. Evo ga, kovčeg. Dva dijamanta samo. Puh, ja sam mislio da ima više. Ne, više se nalazi ovdje, u ovom ovdje delu iznutra. Moram da odem do toga. Ne veze, imam prva dva dijamanta. Tako. E, sad. Nisam ponovo baklje. Sad će tu da mi se stvore monstrumi. Ali nema veze. Sad ću da ostavim ove dijamante. Eto, prvi dijamant. Ne znam da li ima achievement... Tačnije, ovo je jedan od zadataka da pokupim dijamante, ako ima, onda super. Onda sam još jedan zadatak rešio. Ako nema, ništa. Mogu bi da napravim dijamantski mač, zato što to je jedan od zadataka. Ali, ne znam, još uvijek. Dobro, da sve ovo ostavim, tačnije ovo mi daj, ovo ostavi. Da postavim ovdje, da vratim kako je bilo, i to je to. Šta bih sad mogao da uradim? Sad bih mogao da napravim polugu. Tačnije ovo. To. Tijako. Levor, a ne, ne piše mi na srpskom. Mislim, će mi pisati na srpskom. E, idem da počistim ono drvo. I mogao bih da zakoračim u zamak. I taman kad već idem, da uzmem par bakalja. Par baklji da uzmem, da postavim tamo. Da mogu da dohvatim, evo ga. 7, neće biti potrebno 7, daj mi, ne, u stvari daj mi... 7, daj mi 7. Ja se nadam da ću moći da preživim. Mislim... Nisam ja baš neki... početnik. Mislim, jesam početnik, da kažemo da sam početnik, u praksi sam početnik, pošto ne igram baš toliko puno Minecraft, znači ponekad onako i eventualno kad snimam, tad igram Minecraft. Ali zato u teoriji, što obuhvata sve ovo pravljenje, recepti, ovo ono koliko ima healtha, gdje se šta nalazi, kako se šta stvara i tako to otprilike znam sve. Tako da, tako da, ono, to imajte na umu. Da, u buduće, ako hoćete da mi kažete nešto, ne, da mi, ka, da mi, da mi posavjetujete nešto, kako mogu da nešto uradi, da mi bolje bude, da brže nešto raste ili da brže nešto ostvarim, Jedino što može se desiti je da ja zaboravim nešto da uradim, pa možete me podsjetiti. Kao što je, na primjer, bilo ovo. Ja sam znao za to, ja sam to koristio bio ranije u... dok sam igrao, ne znam, neka mapa je bila, ja ne mogu se sjetiti koja mapa, neka survival isto mapa je bila. I pošto ranije nisu mogli monstrumi da se stvaraju uopšte na ovakvim blokovima. Sad ne znam da li je to, možda je to popravljeno, ali... Ja mislim da je popravljeno, ali ranije nisu mogli da se stvaraju na polublokovima, mogli su samo na celim blokovima da se stvaraju i onda sam ja bukvalno celu mapu postao, na celu mapu postao... Ne, nešto sam uradio, šta sam uradio?
Htio sam baklju da postavim. Da baklju postavim i da postavim jednu ovdje baklju i jednu ovdje dole baklju. Evo, možda tu. Nije bitno. Nije bitno. Tako. Sad idemo ovdje. Uff. Ovo će bude zeznuto. Sad kad mi iskoči zombi, bit će belaja. De, nema zombija. Ja, mogu sam da ponesem i ovaj, da uništim pijuk. E, što mi nije palo na pamet? Ha, dobro, ne veze, evo i sad će noć i taman, taman lepu. Eno i drvo mi izraslo. Aj, sad ću se vratim kući, da razbijem drvo i tu ću da se zaustavim za ovaj komplet. Ovaj, taman da lepo počnem novo, da budem spreman lepo za zombije, da ga ubijem. Taman u sljedećoj epizodi. Počinjemo novi deo avanture. Sad još malo da odugovlačim dok ne dođem do svog ostrva i evo me. Tako. Dobro. Čekaj, da pokupim i ovu lavu i mogu bih da tako i završim. Razbijući ovo. Pa dobro. To bi bilo to za ovaj jabuka. Za ovaj komplet epizoda. Ako ste novi, ako vam se svidjelo, lajkujte nas ovdje na YouTube-u i subscribeujte se. Također možete nas pratiti i na Facebooku i na Twitteru, gdje postavljamo redovno obaveštenja, više na Twitteru. I možete se registrujete na naš forum, na kojem imamo dosta zanimljivih stvari, interaktivnih. Svi linkovi od toga su u deskripciji. To bi bilo to. Ja nastavljam u sljedećoj epizodi. Prijetno!